Znaš da malo liči? Ma daj, sad će Robert Redford dođe ovde da vozi avaks u pičku mater. Ma jedi. A što da ne? Oni su ljudi patrioti, znaš? I kad država zove, oni se svi ode zovu. What's your name? Jonathan Schumacher. Joj, Švaba, znao sam. Ko će na Srbina da udari nego Švaba? Kako on bre više ne dosadi, je?